dešavanja koje su se desile između Šao i Mione u danima iza nas. Gledat ćemo naravno šta se još dešavalo, ali Miloš, eto, pitaću tebe, da li te nekada malo ovaj turbulentni odnos poseti na vezu tvog brata sa Milicom? Ne. Ne, ovo je poseban odnos. Ovo je gore od odnosa Milice i Terze. Zašto misliš? Pa ne znam šta se dešava sa čovekom. Znači, ovaj Šao je stvarno lepi frajer. Znači, ja ne znam, on je ušao sa tu nekom tužnom pričom kako ova njega tu nešto ostavila, kako ulazi s ovom u vezu. On je ušao da se pomiri kada izađe. Da, kao da se nešto pomiri s njom, nešto da se izvini, kao javno. I čovjek ulazi sa Mionom u vezu i pravi... Desile su se emocije, zaljubili su se. Pa da, ali mislim, pravi budalo od sebe napolje. Mislim, stvarno, ovo mu ne treba. Mislim, Ša realno jeste ime i napravio neko ime. Mislim da mu reputacija krenula da pada od Tare. Kad je bilo ono sa Tarom sve, od tad kreće da tone, evo ga, nastavlja sve dublje i dublje da tone. Miona, mislim da se Miona baš igra s njim. Misliš da si igra sa njim? Zašto to misliš? I samo pitanje samo vremena kad će da se pomiri sa Stanislavom. Ja tako gledam. Ja sam sad dobila od tebe interesantne odgovore, s obzirom da ljudi kažu, ma ne postoje tu emocije, da li ne žele da priznaju šta misle ili ostalo, jer tebi njih dvoje deluju kao da i dalje tu postoje emocije i da su na korak do pomirenja. I to ne da su emocije, nego ono, leptirići na sve strane. Stvarno? Pa ne, vidi Ana, ti s nekim sad živiš 8-9 meseci, godinu dana, nebitno. Znaš kakav je, znaš šta je, znaš njegove navike. Došla si tu od njega, iz njegove kuće si došla tu. On je dopratio u karantin, mislim, dovezo je. Da, dovezo je tu. I ti sad kao sve odjednom to zaboravljaš zbog nekog, nebitno sad Ša, bilo ko da je unutra, zbog nekog lika unutra. Mislim, po meni da ne. Mislim da je čak i ovo ona priželjkivala da on uđe. Misliš da se ona u stvari sada kaje što je ušla u taj odnos sa Ša? Jel misliš da je do toga došlo zbog Nenadovog ponašanja ili zbog toga što je Stanislav ušao pa su proradile te emocije? Šta misliš, do čega je više? Znaš do čega je. Kad je on ušao i izneo ono sve šta je on pokušavao da njoj da do znanja da je on i dalje tu uz nju i da mu nije uspjela, onda kad je ona to čula, ona je se tu totalno... Ona je se izgubila. Jer ona je misla da je on ju ostavio, da on izlazi. Pa tako je bilo, tako je bilo i napolju, mislim, ta priča. On jeste izlazio, mislim, ali nije očigledno. Pa gledaj, ja sam oženjen i ja izađem. Ja ne izlazim. Sa društvom, da, sa društvom. Smeje se publika. Izađem sa društvom, sad tu što se nađu devojke oko nas, pored nas, to je sve normalno. Mislim, ne možemo mi da bežimo. Tako je. Sad da se kao... Muškarci levo, žene desno. Ne bi imalo smisla. Pa nikako. Stvarno, da. Ali čekaj, kaže mi, molim te, ali jel ti osjećaš i sa Stanislavove strane to, s obzirom da je onako malo tih, povučen? Ne mogu da njega pročitam. Nešto mi je tajanstven, ali mislim da i on bi voleo da se ona tu vrati. Ne znam sad, on po meni, mislim da ga više zanima šta bi mu reklo društvo kad bi se pomirio s njom. Da je to u stvari neka kočnica. Tako je. Ali gledat ćemo svakako šta se još dešavalo u tom odnosu. Hajde mi da pogledamo, došlo je do svađe Mione, ali Mione sa Milicom. Hajde pogledamo kako je to izgledalo.